Gospodine, papir vam. Hvala lijepo. Gospodine, samo trenutak, da vam predstavim svoj novi pronalazak. Pronašao sam ga dole 2 žbuna, niže. Šta je to? Čemu to Ovo je služi? toalet motka, najnovije. Nešto najnovije danas. Koristi se za poljski WC, znači zapnite za udobnije korištenje poljskog WC-a. Dobro. Znači, hoćete da probate? Hajde. Evo dozvolite da vam ja pomoći. Tako. Prijatno. Svaka vam čast, mladi inženjeru. Jeste zadovoljni? Jesam, ovo je pravo dobra stvar. Svaka čast. Čestitam. Momci, izvinite, bola. Izvinite, men sad, ja moram... Samo, gospodine, trute da vam objasnim nešto. Koga? Ovu motku, ovu toalet motku. Pa bolan, ja moram požuri, bolan. A samo trenutak. Pa ne mogu, bolan. A trenutak, gospodine, samo... Pa nemoj mi, bolan, pusti. Gospodine. Korona toalet papira, život se odmotava. Svakom se desi kasnije i pre, da nema više čime da se obriše. Svakom se desi kasnije i pre, da nema više čime da se obriše. Svakoga dana u kafani sam, otpornost organizma tu iskušavam. Bezvoljan i len, za sve sam postao, još samo goli život mi je ostao. Bezvoljan i len, za sve sam postao, još samo goli život mi je ostao. Korona toalet papira, život se odmotava. Svakom se desi kasnije i pre, da nema više čime da se obriše. Svakom se desi kasnije i pre, da nema više čime da se obriše. Nam se koristi, znači, zapred lakše, za udobnije korišćenje toaleta, znači, da možete... Nemoj hane mokro. Daj bolan, kakav vas skup. Daj bolan, kakav vas skup. Daj bolan, kakav vas skup.